Ljudi, Miki. danas snimamo klipsa Macom. On se zove Adam. Od komšinjak. Da, on je sam došao ovde. Da. Nismo ga mi doveli. Da. Inače, ko voli Mace, neka baci like. Gle, prati kameru malo, pa je polegnita. Subscribeujte mi se na kanal i bacite like. Sigurno, mislim da niko nije snimao Mace, neki klip. Glavno voli Veljkove patike. A ko voli Mace, stvarno? Ko voli Mace? Vidim da će sad izađe, da ću mu otvorim vrata. Ajde. Ma pusti je, vrata, koja si što? Evo još jedna, to je moja sestra. Čekaj, da napravimo klip za Adamu. Evo ga, Adam. Adame, šta radiš? Ma vi ipak voli da... Pusti. Da, oni tu i snimaju. Neki mi ulaze mačke. Ma voli bre... Evo, ovako ćemo stati. Evo ga, Adam. Adame, šta ti to radiš? Ma nemo, ajde malo stignemo s Adamu. Gde ćeš? Onda zatvori vrata. Ma, sestra je... Ma, sestra, bre. Šta će sestra? Sestra ne voli. Gle, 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 gle! Popunao se kod teretanu. Adam je zaposlen ako želi. Adame, ako želiš... Budi zaposlen, čovek. Možeš da vežbaš ako želiš. Možda i kroz na moj tati. Voli leftka. Voli leftka. Svet koji nas okružuje je uveđen. Možda ste već videli ovaj snimak. Radi se o vojnicima koji su dali kalaš majmunu. Da. Šta se ona desilo, pogledajte. Gdje ga? Mari mi udali kalaš. Ne znam. Hoću da te poštim. Dobro. Sad ću. Ovoj biciklista se vozio šumom. Sad šumom. Tako ti sad. Sad ću te je tamo. Sestra. Ćao, Adame. Adame, uči kad kod šeš. Da, ljudi, Adam je presladak, bacite i lajk i subscribe, pošto Adam je presladak. Stvarno, brate, ovo je sestra. Nemo, pusti, to je mađa sestra plastica. Ajde, pusti. Ćao. Pusti da budu na miru. Pa to sam ja mislila. Evo, čekaj. Evo, ja sam sad zatvorila. To moj sestar, Veljko. Pusti, vrati, još tamo se misli. Čekaj. Špioniramo Mace. Evo je tamo jedna mačka. Don't succeed. Adame, što si tada radi? Znači, ovo tu sestri. Dobro, ljudi, to je to od ovog kliba. Vidimo se sljedeći. Ćao.